prevagnuo, vodili smo, gost se vratio u igru, poveli su, za ovaj, da kažem, iskustvo na našoj strani, videli ste sami, u završnici smo odradili ovo iskusno sa golmanom igračem, vratili se 3-4 puta u igru, mislim da smo i dva razlike, mislim da gostimo i dva razlike, da, vratili smo se, opet smo uspeli da igru držimo u našim nogama, na kraju se to isplatilo, ja sam znao i verovao sam u moje igrače da ćemo ovo iskusnije odraditi. Šta kažem, eto, pobjeda je došla, još jedna, kao što sam je najavio pre nekoliko dana, vezali smo i ovu pobjedu, idemo dalje, sreda, gostovanje Bela Palanka. Nadam se pozitivnom rezultatu. Rekao bih prvoligaški meč, meč dva veoma kvalitetna protivnika, lomio se rezultat za jedne, za druge, i ova taktička zamisao sa igračem golmanom je u stvari rešila utakmicu. Jeste tako, zaboravio sam samo, ovaj, utakmica je kasnila pola sata, gost je kasnio, da. Vidi se malo nervoza kod naših igrača, ja sam pokušao to da prekrijem nekako, pokušao sam da ih opet vratim kao što smo izašli na samo zagrevanju i ovaj, vratili smo se kako treba, kvalitetno ušli, odradili, najbitnije da smo vezali pobedu i ovaj, da je večeras došla u našu korist. Ko si malo negoduju, vidim na suđenje, nisam vidio ni jednu grešku. Bilo je teško za suđenje, ali nisu uticali na rezultat. Gosti su pokušali malo ovaj, da podignu tenziju, da. Što se tiče dvojke, ja nisam vidio nigde, bog zna, nikakvu grešku. Odradili su, da kažem, 50-50, ja kući nikad se nisam i nadao, da kažem, neka pomoć, moram da napomenem, sudijska dvojka je iz Leskovca, tražili su gosti izuzeće, sami su tražili, naravno, evo, došla je dvojka, sudili su, ne vidim nikakvih razloga za raspravu oko njihovog suđenja. Sve čestitke za još jednu pobedu. Hvala, hvala.